stiže nam Cezar Garcia. Dobro večer, Sergio. Valante Marija, dobro večer, Bolonje. Opet si Dobro večer, Cezare. Dobro večer, Rana. Zvija mi se Canelli Oki pleće kod mene Pa da, ili sa nas, ali... Cezaru se dopada kada i vi priđete i malo igrate sa nama. I ali ja ne ne znam želimo to. da Cezar ostane tužan. sviraj. Dajte još malo. Ali možda ja Daj kopeš. još malo. Hajde. Dođite redom, dođite redom. Bravo, hvala. Hvala novu sensu. Bravo, bravo. Ovo je ujedno i I kraj kraj naše ove emisije. epizode. Plavi su pobjedili 45-44. Ajde, Hvala, sviraj, kapitane. pa šta- Bravo. Jesi sada zadovoljan? Ništa, idemo samo Sad pikaš. Samo Može. polno. Može. Spremi se za svoju pesmu. Cezar će u svom stilu otpevati poznatu pesmu. Ajmo. Ko je prepozna, ne kažem da je to loše, samo da je u njegovom stilu. Ko je prepozna, prvi se javi da tačan i kompletan odgovor osvojit će 4 poena. Cezare, Izvoli, Rana. idemo. Kako li je, kako li je... Dobro, dosta. Nele, priča. Samo sam htio probati da vidim, jel radi? Radi. Sve radi. Vidiš da radi. Izvolite. A šta? Nele, tvoji takmičari imaju i neke Ali ideje. ne, nego neko je Nesanica. priclo, nisam ja. Da, nesanica. Nesanica, ba. Da. Nesanica. Bravo! Nesanica, to. Bravo, Neli. Svaka čast. Prepoznam odmah. Dajte da vidimo tabelu.